Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatak gde bez rešavanja jednačine ćemo određivati kakva su rešenja te jednačine. Ajmo da uradimo ovaj zadatak pod A, dakle imamo kvadratnu jednačinu 2x na kvadrat minus 8x plus 5 da je jednaka nuli. Potrebno je za početak da odredimo koliki su koeficijenti a, b i c. Koeficijent a je onaj koji se nalazi uz x na kvadrat, dakle a će biti jednako 2. Koeficijent b je onaj koji se nalazi uz x, on će biti minus 8. Nemojte osmicu ostavljate, morate minus da uključite. I na kraju imamo koeficijent c koji je jednak 5, odnosno plus 5. Da bismo odredili prirodu rešenja ovih jednačina, potrebno je da nađemo diskriminante. Šta je diskriminanta? Dakle, diskriminanta je jednako b na kvadrat minus 4 puta a puta c. Kakva je ovde diskriminanta? Dakle, menjamo b će biti minus 8, pa je b na kvadrat minus 8, pa sve to na kvadrat minus 4 puta a je 2 i puta c, c je 5. Dakle, d će biti jednako minus 8 na kvadrat, to je 64, minus 2 puta 5 je 10 i puta 4 to je 40, dakle dobijamo da je diskriminanta jednaka 64 minus 40, to je 24, to jest to je nešto što je veće od nule. E sad kad dobijemo da je diskriminanta veća od nule, rešenja su realna i različita. Šta to znači? Pa to znači ako bismo rešavali ovu kvadratnu jednačinu da bismo dobili neka dva različita rešenja, ne znam, x1 na primer minus 2, x2 je 0,5 na primer. Znači dobijete dva rešenja koja su realna i koja su različita. Ajmo sada da rešimo zadatak pod B. Ovde imamo x na kvadrat plus 12x plus 36 da je jednako nuli. Opet je tu potrebno da vidimo koliko je a, koliko je b, koliko je c. Dakle, a će biti koeficijent uz x na kvadrat, s obzirom da ovde nemamo ništa, smatramo da je tu jedinica jer x na kvadrat isto što i 1x na kvadrat, dakle a će biti jednako 1, b će biti jednako plus 12, zato što je to koeficijent uz x, i c će biti jednako plus 36, ajde napišću samo 36. I sad opet potrebno je da nađemo kolika je diskriminanta, dakle diskriminanta je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c, diskriminanta je jednaka b na kvadrat, da nađemo b je 12, znači b na kvadrat je 12 na kvadrat, minus 4 puta a je 1, c je 36, d je jednako. 12 na kvadrat je zapravo 12 puta 12, to je 144, minus, a ovde imamo 4 puta 36, znači, aj to da izmnožimo, 4 puta 6, 24, 4, pišem 2, pamtim, 4 puta 3, 12, i ova 2 što sam zapamtio je 14. I dobijemo da je diskriminanta jednaka 144 minus 144, odnosno to je jednako nuli. E sad, kad dobijemo da je diskriminanta jednaka nuli, rešenje dobije se jedno dvostruko realno rešenje. Dakle, rešenja su realna i dvostruka. Drugim rečima, ako bismo radili ovu kvadratnu jednačinu, dobili bismo jedno tisto rešenje da se javlja dva puta, na primer, da je u pitanju broj 5, bilo bi da x1, 2 jednako 5, znači dva puta se javlja to kao rešenje, na primer. I ostalo nam je da uradimo treći zadatak, kaže 3x na kvadrat minus 2x plus 1, opet je potrebno da vidimo koliki su koeficijenti a, b i c, a je jednako 3, b će biti jednako minus 2 i c će biti jednako 1. I opet tražimo diskriminantu, diskriminanta je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c, diskriminanta je jednaka b na kvadrat, to je minus 2 na kvadrat, minus 4 puta a je 3 puta c je 1. Diskriminanta je jednaka, minus 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 puta 3 je 12 i puta 1, to je opet 12. Diskriminanta će biti jednaka 4 minus 12, to je minus 8, znači s obzirom da su brojevi različitog znaka, oduzimamo ih i prepisujemo znak većeg broja ispred, dakle dobili smo da je diskriminanta manja od nule. Kada dobijemo da je diskriminanta manja od nule, to znači da su rešenja dvostruka i konjugovano kompleksna. Dakle, ajmo još jednom da ponovimo, kad dobijemo kvadratnu jednačinu bez potrebe da je rešavamo do kraja, možemo posmatrajući samo njenu diskriminantu da vidimo kakva su njena rešenja. Ako je diskriminanta veća od nule, rešenja će biti realna i različita. Ako
je diskriminanta jednaka nuli, rešenja će biti realno i dvostruko. I na kraju, ako imamo da je diskriminanta manja od nule, rešenja će biti konjugovano kompleksne, imat ćemo ih dva komada, recimo. To će biti rešenja, na primer, jedno može da bude ovako, recimo 2 plus 3 i, a drugo će biti isto takvo samo sa znakom minus 2 minus 3 i. Znači dobijemo dva različita konjugovano kompleksna rešenja. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.